Treper David Ljubenović, poznati kao Devito, objavio novi album, a jedna od pesama je i duet sa jednom od najpopularnijih latino pevačica Nati Natašom pod nazivom Acrobatico. Ova numera pobrala je brojne pozitivne komentare i oduševljenje zbog saradnje sa velikom svetskom zvezdom, ali se ubrzo oglasio i njen tim, tvrdeći da Nati nije deo ovog projekta. Naime, samo dan nakon što je pesma ugledala svetlo dana, oglasio se menadžer Nati Nataše i istakao da ni do kakve saradnje sa Devitom nije došlo. E sad, kako je moguće da se ovo dešava u 21. veku, u svetu digitalizacije, u svetu kada preko socijalnih mreža možete da dođete do apsolutno svake poznate osobe koja je otvorila nalog, pa samim tim i brzinom svetlosti, da proverite tačnost jedne informacije u ovom slučaju, istinitost muzičke saradnje? To pitamo novinarku Zoricu Radulović, našu koleginicu, muzičku producenta Aleka Aleksova i pošto smo hteli da ugostimo i advokata, Alek će nam neke stvari iz svog prosto velikog iskustva reći kada su te pravne stvari u pitanju. Dobar dan i hvala vam što dobrodošli, ste dragi gosti. Evo, Natalija je negde rekla da prisustvo Ivana Simića, nažalost, danas nemamo, ali hajmo negde da krenemo i od vas, da bi gledalcima objasnili, imate najviše iskustva u muzičkom studiju danas, kada izvođač hoće da snimi duetsku pesmu, on dolazi kod vas sa već idejnim rešenjem ko će ta osoba biti, odnosno kako to danas funkcioniše realizacija jednog muzičkog dueta? Trebalo bi i pre dolaska u studio da se to dvoje ljudi ili dva čoveka ili dva izvođača, muško-žensko ili muško-muško, nije važno, da se dogovore već unapred. Ako nemaju poznatu već pesmu koju već unapred znaju da će biti ta pesma, može pesma da se napravi u studiju, postoje ti brainstormovi i tako dalje, sede ekipa ljudi u studiju, prave pesmu zajednički i tako dalje. I fizički su tu. Znači, pesma može unapred da se napravi, muzika i tekst, pa da se onda kasnije radi aranžman, a može u studiju da se napravi pesma, pa da to sve bude neki deo, dosta se pesama tako u svetu radi, sede ljudi, drndaju, pa nastane nešto. Da, i nešto nastane iz toga. E sada, kasnije ide to da bi, mislim, procedura da između njih dvoje se potpiše neki ugovor, da se tačno prijavi ko je kompozitor, ko je autor dela, znači ko je tekstopisac, aranžer i tako dalje. To se sve prijavljuje recimo Sokoj, naprimjer, za Srbiju ili bilo koja agencija koja za autorska prava. Za autorska prava. I to sve je jako jednostavno, mislim, ne vidim da tu postoji neki... Ako postoji želja da se napravi to, sve ostalo je lako. Pa evo i ovdje postoji želja, pa kako je moguće da se ovo desi? Kako je došlo do ovoga? Sad jednostavno da vas pitam, sada muzički stručnjaci ili znalci koji su to čuli su prepoznali, odnosno zaintrigirani naravno izvođačem, ušli da poslušaju tu pesmu kada su čuli određene deonice, rekli su pa da, taj glas možda i liči na taj glas, ali nisu sa sigurnošću mogli da kažu da je to u pitanju ta pevačica. Kako to sad nastane? Ja ne znam tačno, mislim, ja znam za slučaj, ali te pojedinosti tačne ne znam kako je to sve se desilo i da li je to ona ili nije. Sad ima gomila tih spekulacija sa tim ChatGPT-em, kako on pravi, simulira taj, proizvodi veštački taj neki vokal koji prilično liči na tog izvođača i tako dalje, ali mislim da to sve dolazi kasnije. Mislim, u startu dolazi taj neki dogovor između, verovatno između, u inostranstvu, između diskografskih kuća. Znači, čak i ne razgovaraju pevači, nego jednostavno njihovi menadžeri, znači, oni sve te probleme unapred rešavaju, pa onda se tek dolazi do pevača. Naravno, ako pevač kaže, ma ja neću to da radim, on ima svoje pravo, ali možda on ima u ugovoru napisano da, ne znam, sa ovima može, sa ovima ne može, ovde može, ove godine može, ove godine ne može. To su već neke privatne stvari, ugovori pojedinačni. Ovde nije imao nikakav ugovor, je tako? Mi smo izvali Sandru, menadžerku Devitovu, ne znam prezime, sada naša novinarka Aleksandra je zvala i rekla da nije trenutak da se oglasi. Mi smo želili da čujemo i stranu, naravno, njihovu, kako zapravo sad oni komentarišu ovu celu situaciju. Zorice, kako je došlo do ovog skandala, zapravo kako je ova cela priča razotkrivena? Kako ide taj cijel put? Naravno, kao i sve priče, uglavnom, 90%, ajde da kažem, ne kažem sve, kreću sa Twittera. Tako sam i ja videla ovu priču na Twitteru. Naime, mnogi korisnici delili su snimak i spot Devita i Nataše i ispod toga su, naravno, delili i komentar njenog producenta,
koji se ograđuje od cele pesme i koji demantuje da je uopšte došlo do ikakve saradnje. I ovim putem stvarno moram da ne znam koju kameru, evo ovu, da pozdravim sve naše drugove i prijatelje s Twittera koji su zaista revnosti. Oni su zaista jedna ozbiljna. Među njih i moju drugaricu Danicu iz Vranja, koja kod nje uvek prvo sve vidim. Dobro. Tako si i ovaj put bio. Međutim, nisam se oslonila samo na priču sa Twittera, nego sam onda, kao i vi, pozvala aktere. Međutim, akter događaja Devito nije se javljao na telefon. Šta više, on je uključio opciju da mu se automatski izbacuje poziv kada ga pozovete. Menadžerka Sandra je dala neku kratku izjavu, čini mi se, za kolege iz Informera, gde je rekla da ona na snimanju sa Teodorom i da nema nikakve pojma o čemu se radi, što mi takođe malo neprofesionalno bude, uzmeli su obzir da ona njegova producentkinja, menadžerka ili šta god, da mora da bude upućena u sve stvari koje radi njen štićenik. A onda smo došli i do producenta Nati Nataše, koji je iste večeri uklonio spot i pesmu sa YouTube-a, na njihov zahtev je ona uklonjena, i mi ni tada nismo dobili adekvatan odgovor od Devita šta se zaista desilo. Njegovi saradnici, neki od njegovih saradnika, su se javno oglašavali takođe putem društvene mreže, jer smatram da je to zaista neozbiljno, da treba razgovarati sa medijima, a ne na društvenim mrežama, jer posle vam je đavo kriv kad izađe neka dezinformacija. Tako je. Oni su se takođe oglasili na društvenim mrežama, pokušali su sve to da objasne, tako što je navodno su kontaktirali Devito, je kontaktirao sa nekim producentima u Americi, on je taj duet platio, ja sve govorim navodno i citiram njegove saradnike, da je taj duet platio i da je njemu obećano da će dobiti glas, odnosno da je to otpevala Nati Nataša. Sada bi bilo dobro da Alek objasni da li uopšte u 21. veku moguće snimiti duet i dobiti neki glas ili vokal, nebitno, pesmu sa drugim izvođačem iz druge zemlje, a da za to ne potpišeš ugovor i da bez tog ugovora plasiraš pesmu. Eto, ja ne znam s te pravne strane da li je to mogu. Kad se poznajemo... Celu tu stvar treba posmatrati bukvalno poslovno. Znači, tako je. Ta pevačica ima svoju kompaniju, svoju firmu, kako bi rekli. Znači, a i većina pevača u Srbiji imaju svoje firme. Znači, to je, ne znam, ugovor između dve kompanije, između dve firme. Ako tu pevačicu zastupa neka velika diskografska kuća, sigurno je zastupa jer je popularna. Znači, to je još teža stvar, zato što je to ozbiljna kompanija koja ima svoje advokate širom sveta ili ima ljude koji rade za nju, koji prate sve to, ima svoje ljude koje rade na internetu i tako dalje, vezano za reklamu, za marketing i tako dalje. Znači, meni je samo čudno, mislim, ja opet kažem, nemam sve informacije, ali mi je čudno da neko, što kaže gospođa, da je sve to prenebrego i tako dalje, da nije shvatio da će na internetu to odmah da bude otkriveno, na YouTube će to odmah da bude strajkovano, da u ovom digitalnom vremenu, mislim, jer YouTube ima i svoje softvere za prepoznavanje. Znači, vi sad ako nekome uzmete pesmu bez pitanja i tako dalje... I koristite u prilogu, šta god, on locira. Za jedan dan će vas YouTube sam prvo zaustaviti, ugasit će vam muziku, ići će samo spot, za dva dana će vam biti zatvoren kanal, a posle toga vi ne možete da vratite taj kanal tako lako. I znači, vi ste tu na gubitku velikom poslovom i tako dalje, i mislim da je to velika igra. A koliko tebe, Alek, evo, sad ću da te pitam najotvorenije, šta je problem? U muzičkim studijima koji su renomirani poput tvog, verujem da neće doći do te situacije, jer ako tebi, ispravim ako grešim, ako tebi dođe Natalija Milosavljević i kaže hoću da radim duet sa Ognjenom, ali Ognjen, znaš, nije tu, evo ti njegov glas i tako dalje, ti ćeš meni tražiti neke papire, neki dokazi, jel tako, da smo mi došli do neke saradnje da bi sačuvao negde integritet i svoj, neki, kažeš, studio. Kako dođe do toga, a znamo da je pre nekoliko, pa možda i godinu dana, isti slučaj bio Ana Nikolić, Milica Pavlović, odjednom ne zna se čija je pesma, pa ne znam pre toga i tako da. Kako dođe do toga da iz studija izađe nešto što... Nije to izašlo iz studija, to je... Postoji drugi način da pesma izađe, mislim, ne stoji pesma u studiju, pesma stoji na nekoj mreži, na telefonu, na oblaku, znači to ljudi šalju. Dobro, mislim kao mesto gde se to proizvodi. A to da se proizvodi, pa mislim da
ta, što se tiče Ane Nikolić, to nije izašlo iz studija. Mislim, to je... Da, to je neko od autora, hoćete reći, da. Pa da, to je ponuđeno njoj. Nije to slično. Ovo se zaista radi o, hajmo reći, krađi. Mislim, doslovno, ako možemo reći... Pa, ja nemam te informacije, ali... Ali evo, da pitamo Zoricu... Ali je sigurnije da imate sve te ugovore potpisane ozbiljno i mislim da je to... Ja sam skoro radio neku obradu pesme koja je snimljena u Srbiji već 2001. godine i izašla. I znači, izvođač, sad da ne govorim kako se zove, je toliko, jedno dva meseca je bila, ta pevačica je bila u stvari u stresu i u drami, da će to sve da bude kako treba, da prođe kako treba, da ona dobije sve te potpise od autora i tako dalje, pa onda da obavesti Sokoj, pa da obavesti kanal od te druge pevačice koja tu pesmu snimila 2001. godine. Da ne bi dobila ban. Pa da, da ne bi slučajno ova rekla i tako dalje i tako dalje. Pa o tome pričamo, tim strahovima koji kreće iz studija. E, onda smo mi tu pesmu pustili na internet, kad se to sve desilo, znači onda je snimljen spot i puštena je pesma, ja i svi smo onda mirno spavali kući, jer ne može ništa nam se desi, jer je sve potpisano. Sve procedure. I Sokoj, i YouTube, i ta pevačica, i kako se zove, i kompozitor, i tekstopisac, sve. Ja sam radio novi aranžman, znači i ja sam sve potpisao, i on te pevačica ode kući i lepo spava i sve u redu. I mirno je. Evo, vi ste negde rekli da nemamo apsolutno sve detaljne informacije. Zorice, moram te pitati, takođe Telegraf izveštavao o tome. Rekli smo da smo čitali sporadične mišljenje određenih prijatelja. Kako mediji u Srbiji prenose ovu informaciju? Kako u svetu, ali se ovaj skandal čuo van granice naše zemlje i kada će nam se oglasiti kritikovani treper, pa da čujemo zapravo šta je ovde posredi? Ja moram prvo da naglasim da ovo njoj nije prvi incident kada su u pitanju naši pevači. Pre nekoliko godina imala je neprijatno, da kažem, iskustvo sa Bubom i Džalom, tačnije Majom Berović, u stvari ne Majom Berović, Maja Berović je iskorišćena u svemu tome, tako je. Naime, njen najveći hit koji broji na YouTube-u preko 2 miliona pregleda, oni su iskoristili da obrade, samo da ga malo izmene i prodaju Maji Berović kao da je to pesma u pitanju Sama. Ona je takođe tada, mislim da, reagovala, tako je, ta pesma je uklonjena, Maja nije se oglašavala tim povodom, to je tako prošlo ispod tepiha i zanimljivo je da isti ti akteri, Bube Džala, su sada pomagali Devitu u ovom albumu. Da, uradi ovo. Ima duet s njima na ovom albumu, mislim. Da, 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 imaju duet, da. Tako da ne znam šta je, ali mislim da njoj više muka od Srbija. Ja nije nikad ni došla. Inače da kažemo, Natalija i ja smo pisali takođe njenom menadžmentu. Menadžment ne želi da se uključuje, da se ova priča produbljuje. Nekako smatraju da su uradili dovoljno samim tim što su uklonili tu kompoziciju. Tako da ta priča u Španiji je zatvorena, ja bih rekao. Šteta je sada što nemamo advokata da pričamo malo o pravnim konsekvencama koje će sigurno biti pokrenute. Šta vi kažete, niste, Bogu hvala, imali to iskustvo, ali iz vašeg esnafa možete da nastupite kako bi ta tužba glasila. E sad da vas pitam, španska pevačica adresirat će tužbu sa kojim naslovom, odnosno zašto sada Nataša može da tuži Devita? Pa ja ne mogu da ulazim u to, sad oni imaju svoje sisteme kako posluju, tako dalje. Oni će vidjeti da li je dovoljno njima što su ovo uklonili ili će shvatiti da im nije dovoljno, jer su vjerojatno povređena njihova od autorskih do izvođačkih prava, sve ostalo što ide sa time ili je povređena njihova kompanija, znači taj biznis, neko im se meša u biznis, kako oni funkcionišu, kako rade, znači, tako da oni sigurno imaju sisteme kako će to da, ili uopšte neće, ili su to jednostavno uradili i razmislit će pa će reći, ma dobro, nije nam ovo, ne isplati nam se da sad angažujemo neke ljude, da plaćamo advokate, ali... A šta ti misliš, šta će najprije učiniti? Pa ja mislim da će oni sigurno podneti neku tužbu, onako, pošto imaju advokate. Kako bi glasilo to? Ne znam kako bi termin iskoristio. Kako bi se nazvalo kada ti... Povreda autorskih prava i povreda izvođačkih prava. Izvođačkih prava, bravo, da. Jer ne samo što su povreda autorskih kao pesma, je li to njena pesma ili nije? Ne. To je njegova. Onda nije povreda autorskih prava, nego je... Izvođač, da. Jer je njen glas iskoristio. Onda sledeće, znači, nije... Nemaju dozvole, znači, povreda dozvole za mogućnost da se
da se njeno ime i da se sa njom koristi. Ali i lik je u pitanju, zato što je iskorišćen, koliko sam, izvini sada što ti upadam u reč, ali mislim da je iskorišćen i njen lik, pošto je napravljena u 3D animaciji. Pa povreda onda lika, povreda korišćenje lika u posao u kojoj ona nije uključena. Mislim, ne znam kako se to sad pravno kaže, ali sigurno je prekršaj. Dobro, da li on sada može da koristi tu pesmu kao sobstveno, onako bez nje, individualno ili ne? Pa on može ako... Je li sporna pesma kao pesma ili duet kao duet? Ona je skinuta sa YouTube-a. Pesma kao pesma, ako je njegova, onda ona nije sporna. Znači, može se koristi samostalno. Zorice, samo molite kratko, evo, za kraj imamo jako malo vremena. Šta nas očekuje dalje u nastavku karijere ovog trepera koji se nije oglasio, promoviše novi album, 20 pesama, od toga ova pesma tu. Šta će se desiti tu na kraju? Mediji nešto nisu puno se za ovu priču zainteresovali. Pa generalno se, ne znam da li si primetio, mediji se nešto pretarano i ne interesuju za te trepere, zato što su oni nedostupni prvo za saradnju. Uglavnom su svi tako ponašaju se kao i Devito, ne javljaju se na telefon, ne žele da sarađuju, ne žele da daju intervjue, ali to nije ni bitno. Bitno je da smo sada videli da ne može jedan izvođač da zamišlja neku svetsku karijeru, a da prvo nema ozbiljan menadžment. Znači, prevashodno vam trebaju dobri producenti, ozbiljni producenti, a vi ne možete da budete neka svetska zvezda i da težite da budete svetska zvezda, a da pritom nemate ozbiljan menadžment. Agenti koji vas zastupaju svuda po Evropi. Kada je on u pitanju, ja stvarno moram da mu čestitam što je toliko uložio, što je bukvalno ni iz čega napravio karijeru, kako je napravio, i što je 24 pesme je izbacio na albumu, što je svakako za svako poštovanje, ali pod hitno mora da menja menadžment i sve ljude oko sebe. Mi ne menjamo vas, samo ovde zastajemo na ovu temu. Hvala mnogo što ste došli na ovu temu.